Ali nemoj misliti da ja mislim da ti voliš njega. Ah, ne! Ne voliš ti nikog, nego si koji druge nepoštene ženske. Hoćeš samo da se udaš. Sram te bilo. Da je sreće da te svaki čas peku na ražnju, ti bi izdržala dok ja ne dođem. Ili bar ne bi izlazila nigdje. Ili ako ništa, ne bi govorila i obećavala se drugom, da Bog da te sam Bog gromom ubio. Kako sam ja mogao, kurvo jedna, ni s jednom ženskom da ne progovorim. Ali ne misli šta misliš. Ja te se nisam okanuo. Znam ja šta radim. Da je tebe Nana korila baš tako, ti bi pobjegla meni. Imam ja kuću i moju majku. Moju dobru majku, koja nema u Mostaru para. Neka ti baća kaže da su te korili i bi zvala mene i ja bih te prstenova. Ali ti si navalila da se udaš, kurvo! Dosta sam teška jada podnio s tebe. Pa zar ti nije dosta, Bog ti sudio? Zar hoćeš da i od tebe i od sebe učinim veliku nesreću? A kakva te to bolest snašla, te ne možeš da pišeš? Da Bog da ne preboljela. Zar misliš da ja ne znam šta je to? Da mi nećeš za duže vrijeme pisati? A šta, u Brčko? Kujo jedna. Zar bi ti još i to trebalo? Pa još veliš da čistiš zube, gadu jedan. Zakletva te tvoja u grob otpremila, da Bog da. Ali samo čekaj, dok ja dođem, nećeš dugo čekati. Veruj mi. Ja sam i u ovom manastiru bio sretan. Mislio sam da je sva ova nesreća samo 6 mjeseci. Pa da ću s tobom biti srećan. A vidiš ti sad. Mislio sam da do godine budem tamo. Jer to mi je obećao naš okružnik i vladika. Pa sam te jednom podržao da neću doći. A ti hoćeš samo da se udaš. Da ideš s njim na pivo. Sram te bilo. Zar je to sreća? Ta zar za te nema ništa svetije od tog ognjem izgorjela? Tuga te moja ubila! Zar ti misliš da je u momka tako lako raskinuti? Varaš se! Imamo mi mnogo računa. A zar bi se ti mogla udati i onako sa mnom činiti? Gospod te ubio! Šta ti misliš? Ali čekaj, dok ja dođem, vidjet ćeš ti i tvoji švaleri, jebem ti oca i s njima. U meni ima krvi, ima poštenje. Hoćeš još i da ideš na led sa Persom, kučko jedna. Zar je to poštenje? Zar je to tvoja riječ? Tako će ti Bog sreće dati. Ali čekaj samo. Pa još kažeš da te nije prosio. A nek ti Nana pokaže pismo moje. Pa vidi da ja sve znam. Ti si u Bijeljini danas posljednja cura. Dok je svijet mislio da mene voliš, držao je da si poštena cura. A danas? Ah, mago, mago! Ali nećeš se više sa njim sastajati. Oca ti jebem! I tome ću kraja naći. A zašto kažeš da si vjeru u me izgubila čim sam otišao? Zašto, kurvo? Jesam li ti iz Mostara potvrdio moju riječ? Jesam li ti prste nudio? Ali ja znam sve. Znam ja šta je tebi. Znam,
nesretna mago, žalosti moja. Eto mene naskoro tamo. A da, što me kao zoveš o Božiću. Tako mi Bog pomogao. Ja znam da bi ti voljela da ne dođem. Znam, tako mi Boga. Ah, nesretna moja, u grob ćeš oterati i mene i sebe. Ali teško tebi ako mi svaki dan ne uspišeš. Moraš!